Već sam nacrtala prvi crtež. To će biti krofna. Okej. A važi. To je lako. Onda hajde da počnemo. Ja ću napraviti krofne od šarenog testa, a bit će nerealno ukusno. Prvo ću sipati roze testo u aparat, onda žuto, plavo i konačno zeleno. Zatvaram i čekam. Pametnica bakina. O, već je spremno. Da, tačno, bako, upravo si. Poređat ću krofne u obliku smajlića. A sada treba dodati šarene konfete. Jo, samo što ne mogu da otvorim teglu. Šta je to? Hajde, otvaraj se. Jo. Pogledaj šta si uradila. Joj, izvinite, nisam htjela stvarno. O ne, sve sam prosula. I šta se da radim? O, čekajte. Pa ja sam sve prosula upravo na krofne, odlično. O, i moje krofne su već spremne. Sad ću ih staviti na tanjir, a odozgo ću posuti šećerom u prahu. O, to je odlična kombinacija. Moja mama mi uvek spremala takve krofne. Odlično ispalo. Kako vam se čini, devojke, a? Veoma dosadno. Kod mene će biti crne krofne. Ne, nisu izgoreli. To je takvo testo. A krofne će biti veoma ukusne. Verujte mi. A sad ih moram preliti crvenom glazurom. O, da. Odlično. Sada moje krofne izgledaju još lepše. Ali to još nije sve. Treba dodati još malo kreme od vanile. Sada to liči na mozak, zar ne? Ostalo je dodati sirup od jagoda. Stvar treba mi činija. Hvala. A sada sipam sirup od jagoda u činiju. Mislim da će tog biti dovoljno. Ostalo je samo napuniti špriceve sirupom. O, smislila sam prank za baku. Bako. A šta je, draga? A Bože, zašto tako plašiš staricu? Smirite se, to je samo sirup od jagoda. Preliću svoje krofne sa njim. A par špriceva ću nabosti u krofne, da bi Kate mogla dodati još sirupa. Eto, sve je spremno. Može se probati, Kate. Wow, jo, o Bože, je li to mozak i krv? O, kako strašno, ali moram da probam. Nevjerovatno, pa to je krofna i sirup od jagoda. Cool, a veoma ukusno. A šta je u špricu? Sad ću da probam. Prelepo, to je sirup od jagoda, super. Sad je red na ove krofne, izgledaju baš slatko. Pa nije nešto, bako. O, tužno. Oho, a nikad nisam vidjela tako šarene krofne i jedva čekam da probam. To je prelepo. Teško je zabrati pobednika. Neka se odluči brojalica, a biram ovo. Da, pobeda je moja. Dete, vrati baki naočare, a moram vidjeti šta je nacrtala Kate. Pije mi se koktel. Spremite mi nešto ukusno. A naravno. Super, sestro. Okej. Odakle početi? Tačno. Prvo ću uzeti ovakav kalup, a u njega ću staviti par bombona Toxic Waste. Mnogo su kisele, znam. A sada to sve stavljam u rernu da se bombone istope. A zatim će se stvrnuti i imat ću jestive čaše. Zar to nije cool? To je to, može se vaditi. Hajde, zašto neće? A daj da ti pomogne, Menit. Probaj sad. Baš ti hvala, bako. Sad će sigurno uspeti. O, da, kako lepe čaše imam. Sad ih treba napuniti Skittles bombonama. Ali prvo ću rasporediti sve bombone po bojama. O, ne mogu da odolim. Moram probati. O, da, prelepo. Dakle, gde sam stala? Aha, stavljam bombone u čaše, a zatim dodajem Sprite. Jo, opet ne mogu da otvorim. Šta je to? O,
Odlično! Otvorit ću limenku s pomoć šnale. Hajde! O, ne! Nisam trebala da mučkam limenku. Sad sam sva mokra, ali nema veze. Još mi je ostao sok. Sad ću ga sipati u čaše. Odlično! Sad je vreme da ukrasim to. Koristit ću šlag i bombone njort. O, da! To je prelepo. Ostalo je dodati šećerne duge i to je to. Ponosna sam na tebe, Enid. A sad je moj red. Spremit ću za Kate koktel od povrća, paradajz, karastavac, a malo šargarepe i moj tajni sastojak, celer. A sada treba sve umutiti u blenderu. Kako lepa zelena boja. I miris je divan. I što je najbitnije, sve je prirodno i zdravo. Enid, pomiriši. Super, bako. Jadna Kate. Svoj koktel ću služiti u ovoj čaši. Ostalo ga je spremiti. Ja sigurno neću koristiti Sprite. To je banalno. Imam svoje jedinstveno piće. Sama sam ga napravila. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Možeš skrenuti pažnju, Enid. Hajde, nemoj me izneveriti. Kako ukusan šlag. Kome golica, prestani. Umreću. Šlag je kod mene. Dobro je. Sad ću ukrasiti svoj koktel. Slepi miš, marš odavde. Dobro, sad ću te uhvatiti. Odlično. Ideš pravo u moj koktel. Ubacujem slamku i može se probati. Odlično, Wednesday. A bako, probudi se. Oho, sve izgleda jako ukusno. Želim da probam ovaj. Joj, kako čudan osjećaj. Šta je sa mnom? Neću više da pijem to. A šta je ovdje? Izgleda čudno. Sad ću probati. Uj, je li to povrće? Ne sviđa mi se. Bije. Wow, a ovi kokteli izgledaju super. Jedva čekam da ih probam. Da, obožavam šlag. I koktel je super. Ovo je pobeda, čestitam. To, pobedila sam. Hvala. Izvinjavam se, ali čeka nas Kate. Da, gotovo. Hoću pastu. Okej. Daću sve od sebe. Ja sam već smislila šta ću da spremim. Stavljam crven na tanjir. Šta? Kakav užas. Enid, baci to. Uj. Upropastili ste mi jelo. Jao, sad ću vas naučiti da kuvate. Treba uključiti šporet i sačekati da voda provri. A sada uzimam špagete. Enid, i ti kreni. Naravno. Jao, samo što su ove špagete baš dosadne. Ja imam bolju ideju. Napravit ću. Jao, šareno testo. Enid, možeš li da paziš malo? Svi smo u brašnu zbog tebe. Stvar, očisti me. Izvini, Wednesday, nisam namjerno, samo mi je brašno upalo u nos. Dakle, treba sipati brašno na dasku, a zatim napraviti rupu u sredini. Unutra ću razbiti par jaja. Super, ostalo je promešati sve. Eto, testo je spremno. Sada treba napraviti kuglice od testa i najzanimljiviji deo. Dodajem različite jestive boje. Da, imat ću lepe šarene špagete. To će biti mnogo lepo. Sad ću razvaljati testo i iseći špagete. Da, svaka mi čast. Ostalo je to skuvati. Stavljam sve u kipuću vodu. A moje špagete su već spremne. Jao, ne vidim ništa. A gdje je kečap? Evo ga. Bako, prvo treba otvoriti flašu. Izvoli. Hvala, draga. Pomogla si baki. Jao, samo ne to. Bako, uzmi salvetu. Hvala još jednom. Sada konačno mogu sipati kečap u špagete. To je to. Odlično je spalo, bako. Ne razumem šta je to odlično. Kod mene će biti mnogo bolje. Stvar, treba mi mastilo od sipe. Hvala. Dodat ću malo u moje špagete. I sad su špagete crne. Da, to sam ih htjela. A sad ću dodati malo kečapa.
i ukrasiti sve očima. Jesu prave? Volela bih da jesu, ali ne. To su žele oči. Mislim da će se Kate dopasti moja pasta. A dete, šta je kod tebe? O, moja pasta je spremna, konačno. Stavljam na tanjir i to je to. A Kate, prijetno. Wow, jau, jesu to oči? Plašim se. A zašto su špagete crne? Ne razumem. Dobro, probat ću. Fuj, pa nije nešto. Izvini, Wednesday, ali ispalo je loše. A sad ću probati ovu pastu. O, da, prepoznala sam je. Baka mi stalno sprema takvu. O, duša mala. Wow, kako lepa pasta. Probat ću. Sviđa mi se. Spremna sam da pojedem sve. Ova pasta je najbolja. Njam. Još malo i završila sam. Hoću salatu. Super. O, to je lako. Baka je u pravu. To je prelako. Ja krećem. Treba mi salata. Odcepat ću je ovako. A sad ću uzeti piletinu. A već sam je skuvala. Treba je seći na male kvadratiće. Tako je. Stavljam na tanjir i dodajem tost hleb. Sama sam ga napravila. O, da, veoma ukusno. O, a za malo da zaboravim na sir. Obavezno mi treba. A narendat ću malo odozgo. Dovoljno. Moja salata je spremna. O, znam. Spremit ću super salatu. Imam baš mnogo povrća, ali moram smisliti nešto zanimljivo. Prvo ću iseći sve. Da, tako je. I obavezno treba sir. Baš je ukusan. A da bi moja salata bila ne samo ukusna, već i lepa, iseći ću povrće i sir u obliku cvetića. Samo pogledajte kako je lepo ispalo. Oduševljena sam. Nabošću sve cvetiće na štapiće, a sada stavljam sve u vazu. To je to. Stvarno misliš da je to lepo? Sad ću ti pokazati šta je lepo. O, Bože! Wednesday, pazi, molim te! Šta vam je? Znam šta radim. Sad ću iseći papriku. Zatim salatu. Tako je. Salatu ću staviti u papriku. A zatim mi treba krastavac. Njega ću iseći na tanke komade. Savršeno. To će biti jezik. Sad mi trebaju masline. Nabošću ih na čačkalice i staviti u papriku. To će biti oči kao što ste shvatili. Samo pogledajte ovog monstruma. Kate, možeš probati. Wow, je li to vaza sa cvećem ili salata? Treba probati. Povrće, ne sviđa mi se. O, ova salata je sa piletinom i sirom. Sad ću probati. Wow, baš ukusno, sviđa mi se. Stavljam milion lajkova. Super. Znala sam da će joj se svidati. Opa, je li to monstrum? Od čega su ovi oči? Fuj, mrzim masline. Fuj, dakle najlepšu salatu je spremila baka. O, konačno sam pobedila. To. Ajde, sigurno ću imati sreće. Ajde, aparat, nemoj me izneveriti. Želim nešto ukusno. Skittles, da. Sreća je danas na mojoj strani. I meni se mora posrećiti. Želim nešto ukusno, da bi mi Mija zavidela. Hajde, molim te. Šta? Hrana za mačke? To nije ono što sam očekivala. Tako ti treba. Ne, dobit ću nešto ukusno. O, magično dugme. Hajde da pritisnemo. Jo, šta se dešava? Evo mojih gostiju. Drago mi da vas vidim u challenge-u. Pa, vreme je da pritisnete dugme. Ja biram naranđasto. Odličan izbor, Jennifer. Šta je na tabli? Nutella. Da, stvarno ti se posrećilo. Dobila si celu kantu Nutelle. I to je sve tvoje, Jennifer. Jao, kako lepo miriše. To je Nutella. Ovaj ukus neću pomešati ni sa čim.
Sipaj više, klon. Nemoj da se stidiš. Kako god kažeš, sipao sam sve. Ups. Jo, nešto mi je palo na glavu. Aha, to je kanta u kojoj je bila Nutella. I izgleda da je to znak da Nutella nema više. Ako je baksus Jennifer dobila takvu ukusnu hranu, onda ću i ja sigurno imati sreće. Wow, pravu si, Mia. Dobit ćeš marshmallow. Imam veliko pakovanje. Sigurno nećeš ostati gladna. Wow, kiša od marshmallowa. Želim da je hvatam ustima. Uspela? Wow, dobila sam odličnu ideju. Jennifer, daj mi obraz. Mia, šta to radiš? Ma daj, nemoj se derati. Razmisli sama, kako je moguće jesti marshmallow bez Nutelle? To si dobro izmislila. Wow, Mia ima celu kutiju marshmallowa. Možda će i meni dati malo. Mia, ćao, dugo se nismo vidjeli. Daj mi malo. Hoćeš marshmallow? Što da ne? Izvoli. Hvala. Jo, šta tu radiš? Ništa ti neću dati. Ovo su moje marshmallove, što znači da ću ih sama pojesti. Cicija. Pa dobro, dobit ću svoje marshmallove. Ne želim da te uznemiravam, ali na ekranu uopšte nije marshmallow, dušo. Jo, šta je to? Moja glava? Pazi! To sigurno nisu male mekane marshmallove. Stvarno? Toaletni papir? Pa dobro, to je odlična prilika da se osveti mi. Naučit ću je pameti. Jo, šta se dešava? Da li je to toalet papir? A šta je to na njemu? Treba da paziš na svoju hranu, Cicio. Sad sam sva u tome. Želim da se istuširam. Nikakvog tuša, draga. Samo ti i dugmat. U redu, pritisnut ću 2 odjednom. Volim aktivne goste. Med sa brašnom. O, da, Mia, to će biti spektakularno. Skidam poklopac. Idemo. Jo, nešto teče na moju glavu. Nešto mnogo slatko. To je med. Dobro je, volim ga. Drago mi je da si zadovoljna. A sad najbolji deo. Super. Ne mrdaj. Jo, sad se nešto sipa na mene. Nešto belo. Je li to sneg? Ne izgleda tako. Brašno. Pogodila si. Uživaj. U čemu po tvom mišljenju ja treba da uživam? Ne znam ja, ali izgledaš sjajno. Manje priča i više radi, Jennifer. U redu, ovo roze dugme izgleda bezbedno. I dobila si ukusne kuglice unicorn. Čestitam. Wow, već osjećam njihov ukus. Pa onda neću da te mučim. Otvori usta. Prelepo. Uživaj, dušo. Sreća te može napustiti u svakom trenutku. O, znam. Imam kantu od Nutelle. Mogu skupljati kuglice u nju. I bit će ih mnogo udobnije jesti tako. O, prelepo. Ne mogu će stati. Pa, Jennifer, drago mi je što si zadovoljna. A da bih bila još srećnija, dodat ću nešto. Što hoćeš? A, shvatam. Mleko, naravno. Cornflakes se jede sa mlekom. Vrlo pametno, Jennifer. Eto, sasvim druga stvar. Stavit ću kantu da se puni. A dok čekam, mogu i ovako da ih jedem. Prelepo. Hej, klon, a šta je sa mnom? Vidi, pritisnula sam dugme. Brže mi baci slatkiše. Žao mi da ti kažem to, Mia, ali pseća hrana se teško može nazvati slatkiš. Ali sigurno će biti zabavno. Fuj, kakav smrad. Nisam očekivala to. Dosta više. Prekini. Ne želim više da igram tvoje igre, klon. Sve dok si u toj kutiji, Mia, igrat ćeš po mojem pravilima. Čim izađemo odavde, bežiš to dalje. A joj, na šta ličiš, Mia? U redu, pritiskam dugme. Biram odmah 2. Hrabra odluka. I kao svaka druga odluka, ona ima svoje posljedice. Na ekranu je moja omiljena kombinacija. Počećemo od jaja. Jo, kako boli. Je li to kamenje? O ne, to su sirova jaja. Jo, koji sam baksus. Pravo u lice. Jennifer, kako se osjećaš?
Ako se sećaš, pritisla si 2 dugmeta. Što? To nije sve? Ne, sad ide perje. Jo, perje, koliko ih ima? Da, sreća me je stvarno napustila. Sad ličim na kokošku. A vidiš šta si mi uradio, klovne? Izgledaš prelepo, Jennifer. Zašto se smiješ, mala? Pritisni dugme, hajde. U redu, neka bude ovo. Wow, to je prava sreća. Tabasco, Mia, pazi se. A usta bolje ne otvaraj. Pa, hvala na savjetu. Mogla si samo da ne sipaš ovaj sos na mene? Takva su pravila, Mia, nisam ja kriv. Izgleda da je prestalo. Jao, ali ipak mi je ušlo u usta. Gorim. Neverovatno. Jao, u pomoć. Klon će se ispržiti. Pa nisi trebao da polivaš ljude ljutim sosom? U redu, Mia, pomoći ću ti. Stavit ću odelo, sad sam kao pravi vatrogasac. Vreme je da ugasim taj plamen. Hvala. Sad sam sva mokra, ali barem ne gorim. Odlično. Mislim da je challenge uspeo. Okej, hajde da počnemo. Ti sedi ovdje, a ja ću da razmislim. Tačno, treba izmeriti nešto. Da, sve jasno. Dakle, sad ću napraviti krevet. Stavljam duše. A sada crtam šolju. Ovako. Odlično je spalo. Sad je treba iseći. Eto tako. Uspela sam. Sad ću ovu šolju učiniti veoma lepo. O, da, divno. Dodat ću oči, usta i obrazi. I naravno nikako se ne može bez pene u šolji. O, da, to izgleda baš dobro. Svaka mi čast. Gotovo. Ovo će biti naslon. A još ću staviti jastup i ovakvo čebe. Jao, to je tako slatko, Elda. A sad mi treba garderoba. Ne, ova vešalica je prevelika. Treba mi manja. Nacrtat ću je uz pomoć 3D olovke. Još malo. A sada stavljam lepak i lepe perle. Wow, to izgleda baš dobro. Ostalo okačiti haljinu. O, da. Naša garderoba je spremna. Cool. I ne smem zaboraviti na ogledalo. Dobro je. Sad se mogu odmoriti i popiti kolu. Super. Došla mi ideja. Sad ću napraviti nešto zanimljivo od ovog poklopca. Napravit ću dobar cvetić za interijer u našu sobicu. Sad čekajte malo, sad ćete sve vidjeti. Aha, a sada ubacujem sveće. Ispalo je super, zar ne? Dakle, cveće, slika na zidu. I to je to, moja soba je prelepa. Svaka mi čast. Tyler, a šta je kod tebe? Wow, tvoja soba je zaista dobra. A šta ja da radim? Da, znam. Dakle, prvo treba uzeti plastelin i zalepiti ga za karton. Tako je. Da. A sada pravim oči i usta. Tako je. Gledajte, to je ajkula. Ona je baš zabavna. Dakle, spavaće mesto je spremno. Super. Ali nešto nedostaje. Da, znam. Napravit ću akvarijum sa ajkulom. To će biti vrlo zanimljivo. Aha, još malo. Sada peraja i gotovo. Stavit ću je na sto. Wow. Što? Nema patike? Dobro. Sad ću ispraviti to. Napravit ću za našu ajkulu puno obuće. Da, odlično mi ide. Stavit ću malo lepka ovdje. Zatim zalepiti tkaninu. A posle poraditi makazama. Bitno je sve raditi pažljivo. Da, još malo. I obavezno John. A sad mi trebaju pertle. Eto tako, gotovo. Gledajte,
završio sam. Sada naša ajkula ima ceo ormar sa obućom. O da, moja soba je baš dobra. Hajde, prijatelju, idi u svoju sobu. Uživaj. Da, vidim da si zadovoljan. A kako ti se sviđa tvoja obuća, jeli? Sviđa ti se, znam. Odlučio si da odmoriš malo? Okej, laku noć. Super! Jao, samo da ga ne probudim. Super! Vivian? Vidim da moje balerine također jako zadovoljna svojom sobom. Da, sva ova odeća specijalno za tebe. O, i ti hoćeš da spavaš? Dobro, laku noć, mala. O, divne. O, tiše. Tiše, ljudi. Dobro, a mi prelazimo na sljedeći sprat. Već sam smislila šta ću da radim. Treba će mi mali komadić plastelina. Aha, ovoliko će biti dovoljno. A sada pratite šta radim. Aha, sada slamka. I ponavljam sve isto sa sljedećim komadom. Napravit ću crtež. Aha. A sada stavljam jedan komad na drugi. Pravim rupicu. I dodajem nekoliko detalja. Jeste već shvatili šta je to? Da, to je lepa slatka krofnica. Nastavit ću. Sipat ću malo peska. I ponavljam sve pokrete. O, da, odlično mi ide. To je jako zanimljivo. Sada stavljam dva komadića zajedno i spajam. O, da, uspela sam. Treba imati puno strpljenja za ovaj posao. Dakle, sad mi treba ova spajalica. Eto, slomčica je spremna. Ostalo je staviti nalepnicu i to je to. Naš sto sa ukusnim stvarima je spreman. Stavit ću ovdje komodu i dodati još par ukrasa. A na zidu će biti ove lepe nalepnice. A još ću staviti platno i okačiti ovakvu ljuljašku. A na njoj će biti ovakav labubu. O, preslatko. Tyler, šta to radiš? Ćao, Vivian. Vidi, baš je cool, jel da? Tyler, daj to vamo. Dakle, sad čekaj. Aha, malo ću popraviti ovdje i ovdje. Gotovo. Izvoli. Wow, super! Svaka ti čast. Dakle, prevrćem. I iseći ću ivice. Da. A sad ću podeliti sve na kvadratiće. Tako je, uspeo sam. Dakle, vreme da sastavim mozaik. Pažljivo. Gotovo. Znate šta, ovo neće trebati. Ostavit ću tako i okačiti na zid. Odlično, a sad ću napraviti komodu. Hoću da bude plave boje. To mi je omiljena boja. Oj, spalo je super, jel da? Stavit ću ga ovdje, zatim televizor i vreća za sedenje. A tu će biti ćoše za sport. Ovo je tepih u obliku ajkule, baš je moćan. Prijatelju, kako ti se sviđa? Nisam ni sumnjao da će ti se dopasti televizor. O, vidi, tamo pokazuju balerinu Cappuccino. Jesi se zaljubio u nju? Moja draga balerina je odlučila da pojede nešto. Prijatno. A mi idemo dalje. Ostao nam je posljednji sprat. Šta da smislim ovdje? Znam. Stavit ću ovaj zid ovdje. Tu će biti sve neophodno. Na zidu će biti ogledalo u obliku krofne. A tu će biti stočić sa šminkom. O, slatko. A u ćošku neka bude lepa fotelja. I obavezno ukrasi i nalepnice. Za malo da zaboravim na ovaj tepih. Ja mislim da izgleda super. Čekajte, a šta ja da radim? Tačno, stočić. Da, stavit ću ga ovdje. A na njemu će biti različita hrana. Na zid ću okačiti ovu tablu.
I nacrtat ću na njoj ajkulu, naravno. O, da, baš liči. Tu će biti aparat sa žvakama, a ovdje akvarijum i daska za surfing. Da, izgleda super. Kako je ovdje slatko! A meni se mnogo sviđa ovdje. Idem da se pozdravim. Ćao, lepotice. Hoćeš da te provozam? O, ti si tako lep! Da, naravno, idemo! Čekajte, gdje ćete? A što je sa vašim kućicama? Pa dobro, uživajte, to je svakako bilo zabavno. Spremna sam da počnem, jel nemaš ništa protiv Mija? Kakvo neprijatno iznenađenje, žao mi te, Suzy. Mrzim ljuto, uvek mi postaje loše od njega. Prestani da se smiješ, Mija, bolje pogledaj šta je kod tebe. Kinder ja, kakva sreća. Obožavam čokoladu, mislim da nema ništa ukusnije na svetu. Suzy, zatvori usta i pomeri se. Ali što da radim? Ja ne želim da jedem ovu ljutu papriku. Možda će čokolada sve ispraviti i onda će ona biti ukusnija? Morat ću to da proverim. Sekund, neće da žurim, imam bolju ideju. Šta to radiš? Ne smiješ samo da poližeš čokoladu. Treba da pojedeš sve. Znala sam da nećeš dozvoliti. Dobro, vidi. Lako ću ovo uraditi. Neće se čak ni oznojiti. O ne, unutra kao da je počeo požar. Izgleda da će ovdje trebati dobra zaštita. Ne mogu više da izdržim. Gorim! Jel bi mogla da dišeš vatrom na drugu stranu, Suzy? Izvini, ne kontrolišem se. Hitno treba nešto da popijem. O da, ovako je mnogo bolje. Kakvo olakšanje? Nije valjda da se sve završilo. Odlično. Zašto se smeješ? Svo lice ti je pokriveno džađom. Nadam se da je ovako bolje. Samo ne ovo! Moje čokoladno jaje se istopilo. O ne! To je spalo slučajno, iskreno. Kakve ima veze? Sada svejedno ne može ništa da se ispravi. Oho, poklon je ostao ceo, super. Vidi, ovdje je još jedno Kinder jaje, cool. Ovo je prava sreća. Treba da skinem sa njega omotač upravo sada. Ovako je mnogo bolje. Mogu da probam. Joj, malo da zaboravim da umočim jaje u čokoladnu fontanu. Sigurna sam da će ga to napraviti još ukusnijim. Daj meni. Nemoj ni da sanjaš, Suzy. Pokvarila si jedno čokoladno jaje, ovo nećeš dobiti. Cicija? Nova jela, cool. Hajde da ih otvorimo zajedno. Vidi, to su popiti. Izgledaju super. Ja želim prvo da se poigram sa svojim. Čudno, dugmat se ne pritiskaju. Ništa ne razumem, nije valjda polomljen? Ne znam. Probaj da pogledaš bliže. Jao, probušila sam ga. Sad je ovdje rupa. Sve ovo veoma čudno. Usput, moj popit tako ukusno miriše. Probat ću da ga liznem. Ovo je gumene bombona. Kakvo lepo iznenađenje. Sigurno i moj popit može da se jede. Zašto ne mogu da zagrizem? Suviše je tvrd. Juj, kako boli. Udarila sam sebe po licu. Sljedeći put nećeš sve stavljati u usta. Izvini, nemam vremena da se ometam. A vreme je da se zauzmem svojom marmeladom. O da, čokolada ga je napravila još lepšim. Božanstveni ukus. I ja bih htjela, Mija. Daj mi barem malo pače. Ne. Eto, znala sam. Morat ću samo da sedim i da igram. Stop. Izgleda da sam nešto smislila. Probat ću da zalijem svoj popit čokoladom. Sigurna sam da može da ispadne nešto dobro. Hej, gdje ćeš ti, Suzy? Treba da stavim ovo u frižider da bi se čokolada stegla. Ovako, odlično. A sad ću malo sačekati. Mislim da je gotovo. Može da se vadi. Sjajno. Čokolada se stvrdnula. Uskoro ću moći da probam. Gdje si bila, Suzy? Sad ćeš sve shvatiti. Sipala sam u svoj popit čokoladu i stavila sam u frižider. Vidi kakva mi je tabla ispala. Ovo je prelepo. Mislim da se može još dodati čokolade. Gotovo. Vreme je da probam. O da, prelepo.
čokolade se topi ustima. Ne sumnjam da je ukusno. Hoćeš mi dati da probam? Znala sam da nećeš, Cicio. Nema veze, svejedno ću dobiti svoje. Izvini, Suzy, ovaj pop-it je sada moj. O, kako su prijatni dugmići. Želim non stop da ih pritiskam. Zavlači. Ne mogu da prestanem. Nije lepo da uzimaš tuđe? Tebi svejedno ne treba ovaj pop-it, daj ga meni. Šta si uradila? Mia, pocepali smo ga. Suzy, gde si? Jao, pop-it je pokvaren. Nije trebalo da ga uzimaš. O, polovina također nije loša. Možda si upravo. Da, cool, radi. Jedva čekam da otvorim. Onda napred. Je li ovo klip kukuruza? Možda će se tebi više posrećiti. Gledaj. To je sladoled na palici. Bila si upravo. Zašto život nije fair? Ja bih voljela da budem na tvom mestu. Mogu da te poslužim. Hvala. Šta radiš, Mia? To nije smešno. A ja mislim da jeste. Samo sam htjela malo da se zabavim. O, prelepo. Savršeno se slaže sa čokoladom. Ispao je pravi sladoled. Bilo bi lepo osjetiti taj ukus. Mislim da sam već rekla da mogu i bez tvoje pomoći. O, da, dobro mi ide. Mogu da učim ljude kako da jedu sladoled sa čokoladom odozgo. Mislim da bi bila bolja od tebe u tome. Božanstveno. Zar ti se ne čini da je ovdje malo hladno? Ne mogu da se pomerim. Hej, šta je sa tobom, Mia? Čudno, nikakve reakcije. Zaledila se, pa je odlično. Mogu da probam sladoled. Sad me sigurno niko neće sprečiti. O, ovo izgleda prelepo. Veruj mi, Mia, mogu da se nosim sa sladoledom kao i ti. Naučit ću te ja pameti. Jel mi se učinilo ili si nešto rekla? Izvini, ništa ne razumem. U redu, sad ću te ugrejati. Sigurna sam da će mi Brenner pomoći. Pa, kako si, Mia? Jel ti postaje bolje? O, dobro je, ponovo mogu da se pomeram. Hvala, Suzy, spasila si me. O ne, moj sladoled. Pojela si ga. Mislit ćemo da je to mala nagrada za pomoć. Jel tako? Onda ćeš morati da pojedeš ovu kukuruzu također. Možda će čokolada učiniti je ukusnijom? Sad ćemo to provjeriti. Da, nije loše. Fuj, a sada već nije nešto. Osjetila sam pravi ukus. Šta si zamislila, Suzy? Sjetila sam se da od kukuruze može nešto da se napravi. Zato će mi trebati zrna. Sve ostalo može da se baci. Ali šta će ti tiganj? Nije valjda da još nisi shvatila? Želim da napravim kokice. A za to zrna moraju kako treba da se ugreju. Joj, lete mi pravo u lice. To nisam predvidela. Eto, moje jelo je gotovo. Cool, to je odličan plan. Znala sam da će ti se svidjeti. U ovom obliku volim kukuruz mnogo više nego ranije. Jedino što nedostaje je slatka glazura od čokolade, ali to ću odmah popraviti. O da, prelepo. Sad je moje jelo potpuno spremno i može se probati. Nema sumnje da je ukusno. O da, fenomenalno. Želim još. Suzy, podsjetit ću te da smo mi najbolje drugarice. Pa šta, sad treba da te poslužim? Dobro, hvataj. Ali ti mašaš usta. Ciljaj bolje. Ništa ne mogu da uhvatim. Izvini, imam loš vid. Ti čak ni ne pokušavaš da pogodiš. Jednostavno sam se umorila. Daj mi kokice. Poješću ih bez tvoje pomoći. Zapravo oni su moje. Daj mi. Eto, prosula si sve. Treba brže hvatati ustima. Cool. To nije fair. A ja mislim da je sve fair. Kokice meni, a kanta tebi. Super, nova hrana. Ovog puta ja hoću da budem prva. O, Coca-Cola, cool. To je tačno. Posrećilo ti se? Pitam se šta si ti dobila? Brokoli? Samo ne ovo. Ja hoću Coca-Colu. Ha, gubitnice. Nemoj da mi se smiješ, Mia. Šta ti je, uopšte se ne smijem. Samo se radujem svom uspehu i zamišljam kako ću sad piti kolu sa čokoladom.
Hajde da ne gubimo vreme. O, da. Kakav osvežavajući ukus, super. Vreme da doživim nešto novo i da dodam čokoladu. Nema sumnje da će ona moje piće učiniti još boljom. Sjajno, flaša je ponovo puna. Ali zašto ništa ne curi? Izgleda da je piće postalo previše gusto. Nema veze. Uspeću. Hajde. Šta je to? Promašila sam i nisam pogodila usta. Jao, moje lice je prljavo. Kako si trapava? Svima se dešava, ništa strašno. O, kako je to ukusno. Spremna sam sve da poližem. Wow, izgleda da je to stvarno mnogo dobro. Posluži me. Pa ne, imaš brokoli. Hajde. Hvala što si me podsjetila. Nikad ti ovo neće zaboraviti. Kupus toliko smrdi da treba hitno da ga prelijem čokoladom. Fuj, u ovoj situaciji ni ona nije pomogla. Jednostavno odvratno. Ovo nikad nikome ne bih preporučila. Ne pokušavaj da me sažaljevaš. Morat ćeš da završiš ono što si počela. Ako tako insistiraš, u redu. Ali veruj mi, ništa dobro od ovoga neće biti. Mamice, plašim se da ovo stavim u usta. Bolje da to uradim brzo. Možda tako neću imati vremena da osjetim užasan ukus. Jao, i dalje odvratno. Jadna ja. Ostalo još mnogo. Treba da požurim. Iskreno rečeno, čak mi te je malo i žao, Suzy. Ali to ti neće smetati da me teraš da radim ono što neću. Takva su pravila, prestani da plačeš. Gotovo, to je bilo posljednje pače. Jesi zadovoljna? Oho, kod tebe stomak kao u nilskog konja. O ne, sad će nešto da bude. Suzy, stani. Fuj, ugušit ću se. Izvini. Ovo je kulinarski izazov. Tiffany, jesi već smislila šta želiš? A gdje je crtež? Neuronske mreže su ga napravile umjesto mene. Hoću jelo u obliku slona, ajkule i loga. To je sad jako popularno. Odlična ideja, Tiffany. Odmah ću početi da pravim log. Zove se Tun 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 Sagur. Dakle, sastavit ću tortu. Kore će biti čokoladne, a fil od vanile. Svaki sloj ću obavezno premazati filom. Tako je, odlično. A sad će mi trebati marcipan. Uzet ću četkicu i nastaviti da radim. Ja ne razumem te vaše popularne stvari. Tiffany, dete, pokaži još jednom. Ja, dobro. Gledaj, napravi jelo u obliku lirili, larila. Ali to je slon. I zašto je zeleni? Dobro, napravit ću, taman imam kaktus. Stavit ću preko kapicu u obliku slona. I dodat ću slatke čitnice. Gotovo, samo što se bode. O, Alice, jesi napravila tortu? Da, je li liči? Baš on sa slike. Dodat ću noge i ruke. Tung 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 sahur. Tako je. Super. I njegova omiljena palica. Ups, baka je pala. Kako smešnog slona ima. Šefa, šta ćete vi spremiti? Ja sam već sve smislio. Moram napraviti ajkulu. Počet ću od brašna. Napravit ću testo, a posle kore. Zanimljivo, šta će vam ispasti? Trenutak, skoro sam završio. Eto. Trallallero trallalla. To baš liči na ono što je nacrtala Tiffany. Dakle, probaj, draga. Oho, stvarno ste napravili torte po mojim crtežima? To je baš ono što sam htjela. Trallallero Hoćeš trallalla. što pre da probam? Ali sa bakinim jelom nešto nije u redu? A da li se to može jesti? Joj, još se mi prst ubola. Izvini, Tiffany, nisam dobro razumela zadatak. Dobro, bolje da probam Elisinu tortu. Trudila se. Izgleda baš privlačno. Čokoladne. A ovdje ću probati peraju. Kako slatko. A sada samu tortu. O, da, to je prelepo. Ali ko će pobediti? Rešeno, šefe, pobeda je vaša. To, znao sam da ću pobediti vas. Prestani da se hvališ, sad ću te prebiti. Šefe, šta tu radite? Ja sam odlučio da napravim tortu. Od svega što voliš. Dakle, upravo sam je polio glazurom od tvog omiljenog Skittlesa.
O, da, to će biti prelepo. Ne. Hoćete napraviti bolje nešto sa bombonama? Želim da ih bude veoma mnogo. Okej, sad ću smisliti nešto. Dakle, treba mi kalup. I seći ću krug. Tako je. A sad ću ga pokriti filom. Pažljivo, tako je. Zatim ću staviti preko još jednu koru. I nju isto pokriti filom. Divno. Zatim ću staviti treću koru i nju isto pokriti filom. Želim da moja torta bude šarena. O, da, to je prelepo, zar ne? Dakle, stavljam posljednju narančastu koru. A sad mi trebaju bombone. Ne, to je premalo pakovanje. Bolje da uzmem ovo. Dakle, sipat ću sve bombone unutra. Da, zato sam napravio rupu. A sad ću sve to pokriti. Odlično, ostalo samo preliti tortu crvenom glazurom. Wow, pogledajte kako lepo curi. Divno, sad je sve ravno. Ostalo samo dodati slovo S. Eto, to liči na jednu veliku bombonu. O, onda i ja znam šta raditi. Treba mi čokolada. Što više? Stavit ću je u činiju. A zatim ću istopiti uz pomoć fena. A vruć vazduh će brzo otopiti svu čokoladu. O, da, odlično mi ide. Pogledajte. To je to. Idemo dalje. Sada čokoladu treba zalediti. Koristit ću sprej. Kako moćan fen. Kako ga isključiti? Isključio se. O ne, a moja perika, gde nestala? Kako da shvatim to? Oj, moje naočare su kod vas. Dajte, ne vidim ništa bez njih. Aj, kosu mi vrati. To je tako zabavno. Šefe, lepo ste izgledali. Dakle, treba mi Maltesers. Sipat ću ih u čokoladni kalup. Da, sipat ću što više. I pokrit ću drugom čokoladnom polovinom. Dodat ću etiketu i to je to. A vidim da ste već završili. Moram se ubrzati. Ja ću koristiti lubenicu. Sad ću je iseći. Da, tako je. A sad ću izvaditi svu unutrašnjost. Uradit ću to uz pomoć specijalne kašike. Odlično. A sad ću staviti unutra svoje kuglice od lubenice. I ukrasit ću sve grožđem i kupinama. Divno. Pokrit ću drugom polovinom kore. Završila sam. Tiffany, prijatno, draga. Uspeli ste? Dakle, počet ću od Skittlesa. Sad ću iseći pače. Neverovatno! A to je torta sa bombonama. Fantastično! Jako ukusno. Prelepo. Treba obrisati usta. Da, a sada želim da probam Maltesers. Sad ću ga iseći. Wow, koliko bombona! Neverovatno! I čokoladna kugla, baš je ukusna. Ali više me zanima Maltesers. Sad ću ga probati. O, da, obožavam te bombone. I ostalo je probati samo lubenicu. Treba iseći. O, nekako čudno. A zašto je lubenica prazna unutra? A, nije prazna. Tu je voće. Sad ću probati. Wow, sviđa mi se. Prava letnja torta. Ali pobedila je šef. Opet. O, da, to je moja već druga pobeda. Bako, jeste vidjeli to? Najbolji sam. Dakle, a sad mi spremite sushi. Jel može? Boš sam gladna. Sve jasno. Spreman sam da počnem. Dakle, uzet ću nori i staviti pirinač na njega. Tako je. Zatim ću rasporediti sve.
Odlično. A vreme je da stavim sir i krastavac. To je to. Sada mogu uviti to sve. Ostalo je samo dodati crvenu ribu. I opet uvijam. Svaka mi čast. Ostalo je samo iseći i servirati. I ja sam završio. To je klasična Filadelfija. Nju vole svi. Nije nešto. Ja imam bolju ideju. Dakle, treba će mi krastavac i rezač za povrće. Sad ću iseći krastavac na tanke trake. Tako je. Da, svaka mi čast. A sad će mi trebati blender. Evo ga. Unutra ću staviti 3 slatke paprike. I šargarepu, da. A sada zatvaram i uključujem. Sad čekat ću da se sve zamelje. To je to. Uzet ću kašiku. I to će biti punjenje. Stavit ću to sve na krastavac. A sir sam već stavila, znači mogu uviti sve to. Ostalo je sve lepo servirati. I preko ću staviti još malo povrća. A moje zdravo jelo je spremno. Baka ne razume da suše od povrća niko ne česti. Slatki će biti mnogo bolji. Uzet ću 6 komada žvake Huba-Buba. I razvaljati sve to, tako je. A sada uzimam fil. Evo ga. I scedit ću ga na žvaku, tako je. A zatim dodati M&M's bombone, žele mede i Njord bombone. Divno. Zatim ću uviti sve to i iseći. Eto, pogledajte. Napravila sam ogromni slatki suši. Cool! Wow, jedva čekam da probam sve. Počet ću od klasike. Filadelfija. Šta je to? Ne mogu da uzmem ništa štapićima. Ok, onda ću koristiti ruke. To je ukusno. A šta je ovdje? Je li to rolna od povrća? Izgleda sumnjivo, ali probat ću. Ne sviđa mi se. Probat ću nešto drugo. To je nešto slatko. Ne mogu da verujem. To je tako ukusno. Oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve. Tiffany, ali ko je pobedio? Hej! Šta? Zar još niste shvatili? Alice, pobeda je tvoja. Hvala. To je moja prva pobeda. Super. Dakle, kao prvo, želim... Da, tačno, pomfrit. Naravno. To je lako. I ja to mogu. Dakle, prvo mi treba naravno krompir. Mislim da će ovaj biti taman. A još imam uređaj za čišćenje povrća. Gledajte kako radi. Da, to je jako zabavno. Eto, ne moram ni ruke da prljam. A sada mogu iseći krompir. Da, odlično mi ide. Oho! Baka nema nikakve uređaje, ali ispunit ću taj zadatak. Prženi krompirići nisu zdravi, tako da ću spremiti za moju unuku nešto drugo. Koristit ću povrće. Sigurna sam da će se malo i dopasti. Prvo mi treba šargarepa. Sad ću je lepo iseći. Da, tako je. Jao, šta se dešava? Da, to je jako zabavno. A Wednesday opet eksperimentiše sa hranom. Ne paničite, samo sam oljuštila krompir, kako znam. Brzo i zabavno. Zar to nije opasno? Treba raditi sve pažljivo da ne bih povredila prste. Koristit ću moderni uređaj da bih isekla sredinu od jabuke. Da, tako je. To će biti pakovanje. Gledajte. Baš je lepo, zar ne? Sada unutra stavljam šargarepu i joj! I meni je ostao posljednji dodir. Jao, Wednesday ima testeru.
Već sam završila i moje prsti su na mestu. Vreme je da dam mom jelu odgovarajuću boju. Ako dodam par latica crne ruže, a zatim kažem čaroliju, onda će krompir postati crn. Da, gledajte. Jao, a moj krompir je napravio žurku u tiganju, ulje prska na sve strane. Ja ću napraviti za malo lepu dugu od pomfrita. Pogledajte kako je to lepo i slatko. Imam čak i čini za sos u obliku srca. O, to je preslatko. Da, lepota. Jao, Wednesday, a tvoj krompir je izgoreo. Mislite? Onda ću napraviti crni dvorac od njega. To će biti strašno lepo. Gledajte. Baš mi se sviđa. O, kako originalno. Hvala. A evo krvavi kečap. Bravo, bravo. Prijatno. Wow! Hoću da probam prvo dugu. Tako je lepa. Nadam se da je još i ukusna. Sad ću da probam. Super! Baš mi se sviđa. Gledajte mi jezik. Dakle, šta dalje? Ovaj pomfrit više liči na šargarepu. Dobro, sad ću probati. Pa to jeste šargarepa. Nije loše, bako, hvala. Drago mi je. Još nikad nisam vidjela dvorac od pomfrita. To je fantastično. Oduševljena sam. To nije samo jako lepo, već i mnogo ukusno. Da, blago meni. Dakle, pobedila je Wednesday. Čestitam. Kako? To nije fair. Spremite mi, molim vas, burger. Ovakav. Naravno, draga. Okej. Odličan zadatak. Ja sam spremna da počnem. Obične lepinje su dosadne. Bolje da uzmem crne i napravim burger u obliku monstruma. Prvo stavljam salatu, a zatim sok od paradajza koji liči na krv. Bože, Wednesday. Bako, smirite se, to je kečap. Dakle, preliću burger sa njim, a zatim ispržiti pljeskavicu. Imam jednu, samo što je zaleđena. Kako je brzo spremiti? Tačno, treba mi dinamit. Opet su se uplašili. Dakle, vreme je da napravim malu eksploziju. Wednesday, uplašila si nas, opet. Izvinite, ali morala sam da ispržem pljeskavicu. Stavljam ga na burger. A sad ću napraviti zubi od topljenog sira. Tako je. A evo moje omiljene ljute papričice. Od nje ću napraviti rogovi. Stvar, gde su pileće šape? Hvala ti. Eto, moj burger je spreman. Prijatno. Jao, kako strašno. Dakle, sad ja. Hvala na mlevenom mesu, bako. Ne podnosim ga. Odvratno. Sve super. Bravo, dušo. Marshmallow je mnogo bolji. To je baš ono što mi treba. Stavit ću ga u mikrotalasnu. I marshmallow će se povećati. Eto, jesam rekla. Kako vruće. Bravo, dušo. Hvala na podršci, bako. I ja tebe volim.
Dakle, sada marshmallow treba iseći na 2 dela. A zatim ću uzeti roza Nutellu. To će biti umjesto kečapa. O, divno. A umjesto pljeskavice stavit ću čokoladu. Divno, boje je ekstra. A umjesto salate koristit ću žele bombone. Gledajte, odlično mi ide. I sama bih rado pojela taj burger. Obožavam Skittles bombone. Čekajte, imam ideju. Napravit ću oči. Da, gledajte kakvog slatkog jednoroga sam napravila. Jel vam se sviđa? Meni mnogo. I meni draga. A Wednesday je napravila nekog monstruma. A baka će napraviti klasičan burger. Prvo treba napraviti pljeskavice od mlevenog mesa. A gledajte kako je lepa. A sad mi treba majonez. A mnogo je ukusan. Sipat ću ga na lepinju. Ostalo je dodati salatu i svež paradajz. Kakav miris. Nevjerovatno. Unuka će biti jako zadovoljna 100%. A za malo da zaboravim na kečap. Tako je. Sipat ću ga preko sira. A moj burger je spreman. Svaka mi čast. Stavit ću ga u ovu lepu kutiju. A prijatno dušu. Wow! Kakav je to monstrum? A da li se ujeda? Ne, ovakav burger sa pilećim šapama sigurno neću jesti. A bolje da probam slatki burger od Enid. Izgleda prelepo. A kakav je ukus? Wow! To je fantastično! Oduševljena sam. A šta je baka spremila? Ovaj burger izgleda jako dobro. To je baš ono što sam htjela. A baka je pobedila, čestitam. A baka je najbolja. A sad mi napravite mlečni koktel. Jel može? Naravno da može. Važi. Mogu ja to? Da vidimo. Prvo će mi trebati uređaj za mlijeko i sladoled. Prvo sipam mlijeko, a zatim dodajem omiljeni sladoled Baskin Robbins. A evo specijalne kašike. Kako teško! Ups, ovo nisam planirala. Na kugli je ostala moja kosa, ali to niko nije video, nema veze. Odlično, stavljam poklopac i uključujem. A dok se koktel meša, ja ću ukrasiti čašu. Koristit ću šarene konfete. A kako da ih zalepim za čašu? Znam. Ako poližem krajeve čaše, konfete će se zalepiti. Zar to nije genijalno? Sipam koktel u čašu, a zatim dodajem ove bombone. Nemoj sve pojesti. Da, u pravu si, bako. Sipam bombone u koktel, dodajem slamku i to je to. O, da, boja je prelepa. Obožavam šlag. Moram dodati ga u koktel. A još ću staviti želeuši i rog. To je to. Sad sam završila. Hvala, bako. A kako si ti? O, tačno. Skoro sam zaboravila na svoj koktel. Dakle, hitno mi treba mlijeko i čokoladni sladoled. U stvari, znate šta? Čokolade ne može biti previše. Dakle, stavit ću još i čokoladu. Dakle, jesu svi spremni? Onda gledajte kako brzo baka meša. Umorila sam se. Jadna baka. Bako, čekaj. Imam blender za tebe.
Eto, izvoli. O, hvala, draga. Dakle, treba sipati sve unutra. Tako je. A sada uključujem. Kako je moćan. Isključujem. Mislim da je dovoljno. Sada sipam to sve u čašu. O, gdje je šlag? Enid, hoćeš mi pozajmiti? Nemoj biti cicija. Gledaj šta je tamo. Kako si naivna. Dakle, sipat ću šlag. A zatim dodati čokoladne mrvice. O, da. Divno. Ubacujem slamku i to je to. A ja ću uzeti zeleni sladoled od pistaća. Pogledajte kakva lepa boja. Ovaj blender mi neće trebati, jer imam svoj. On je mnogo bolji. Da, gledajte kako dobro radi. A sad mi treba čaša u obliku lobanje. Preliću je sirupom od jagoda. A zatim sipati koktel unutra. Stvar, donesi mi šlag. Brzo. Kome tako golica? Prestani. Da, hvala. Svaka čast. Thank you. Dakle, sipam šlag. Cool. A sad ću dodati malo ljubičaste boje. I par žele očiju. O da, divno. Stavljam zubi i uši. I to je to. I ja sam završila. Prijatno, draga. Wow, svaka vam čast. Kako zabavno piće, sad ću ga probati. Sviđa mi se. I žele bombone su super. Odlično. Hvala ti, Wednesday. To je mnogo dobro. Dakle, idemo dalje. Wow, ovog jednoroga je sigurno napravila Enid. Ekstra. I koktel je mnogo dobar. U stvari, čekajte. Šta je to? Kosa? Ozbiljno? Ne, odvratno. Takvo piće ne sme da se pije. A čokoladni koktel mi se jako sviđa. Divno. Koga je zabrati? Znam. Pobedila baka. Ja? Jeste čuli? Ja sam najbolja.